Dobar dan, odnosno dobro jutro. Rano ranijucima dobar dan, a vi što ste malo kasnije ustali, dobro jutro. Pijete kaficu i čekate me, tako se radujem svakom susretu sa vama. Znam da me na hiljade i hiljade pratite i baš se radujem zbog toga. Idemo danas napraviti jednu posnu pogaču. Pokazat ću vam kako najprostije i najbrže možete napraviti zaista jednu fantastičnu pogaču za koju ne treba mnogo ni vremena, a ni ulaganja, a nije ni zahtevna. Za ovaj recept bit će vam potrebno oko 500 ml mlake vode, zatim 25 g kvasca, malo soli i šećera i jedno 750 do 800 g brašna. Znači to ćete umesiti fino, jedno glatko testo ostaviti da poraste na sobnoj temperaturi jedno 30 minuta i onda krećete da pravite pogaču. Pored toga bit će vam potrebno i našeg margarina Dijamanta posnoga. Znači to neće nam trebati za jednu dobru ovakvu kašiku da premažemo samo testo. Eto, to je sve što je potrebno, ništa više zaista. Keceljice stavite pa hajde družite se i danas sa vašom bakom i djekom i naučite još jedan lep recept. Dobro mi došli, dragi moji, na kanal Bakine kuhinje. Pogaču ćemo pokriti sad da nam lepo naraste, a onda će nam trebati makaze. Evo, pogača nam je malo porasla, sad nam treba oštar nož, makaze oštre ili, evo ja ću se poslužiti sa jednim žiletom novim, nov žilet mi je deka dao, pa da sa njim to uradim.
malo ćemo staviti i krupne soli. Idemo, reda nam se ugrijala, idemo je sad ispeći na 200 stepeni jedno 40 minuta. Pokrijte ako krene da gori. Evo je naša pogača. Pečena je, lagana je kao pero, a pekla se 45 minuta, pred kraj sam je pokrila. I sad, namažite je malo sa posnim margarinom da malo otpusti, možete je pokriti krpom, pa kad se prohladi, onda ćemo da je probamo. Fantastično je. Evo je lepotica, preslatka je, zahvalna sam kulinariki i gospođici ili gospođi koja je dala ideju za fantastičnu pogaču, kažem samo ideja, testo i sve to je bakino, ali samo ona ideja sečenje zaista je fantastično ispala, eto kad se malo i premaže sa malo margarina, a posno ga ona prosto evo puca, vidite, odvaja se, bude i lisnata. E, jao, kako je mekana, još i vruća, ali svejedno ćemo je sad načeti zato što će uskoro ručak. Prosto mi je žao, pogledajte, tu penu od testa, da. Unutra mekana penasta, a spolja krskava. Šta će ti lepše? Lepo. Eto, još jedna divna pogača u nizu od ne znam koliko sam pravila pogača. Ali mislim da jako to dobro radim i da ste vi mnogi naučili mnogo toga od mene. To mi je i jeste cilj. Ljubi vas vaša baka. Odavde do neba, do zvezda i do našega dragoga Boga. Neka nam Bog da zdravlja. Biće svega još. Samo neka Bog da zdravlja. Čekam vas sutra ujutro. Pišite mi. Nemojte samo pogledati i otići. Baka samo ima jednu želju, a to je da mi pišete. I pogledajte recept od početka do kraja, nemojte preskakati da bi zaista naučili napraviti ovako. A nije teško, vidjeli ste. Čujemo se sutra ujutro sa novim receptom.